Ok, moja mama i ja. Kako sam ja ovdje završio? Godine 1970. britanski naučnik John Horton Conway osmislio je eksperiment koji je nazvao igra života. Igra se igra na dvodimenzionalnoj mreži gde je svaka ćelija ili živa ili mrtva. Pravila su sledeća. Ako je ćelija okružena sa 3 žive ćelije, nastavlja da živi. Ako je ćelija okružena sa više od 3 žive ćelije, ona umire. To simulira prenaseljenost. Ako je okružena sa manje od 2 žive ćelije, i dalje umire. To je umiranje usled manjka populacije. Ako je mrtva ćelija okružena sa 3 žive ćelije, ona oživljava. To simulira reprodukciju. Igra se igra tako što počnemo nasumično da popunjavamo polja i posmatramo šta se dešava. Ono što zaista čini ovu igru interesantnom je što se posle nekog vremena i određenog broja generacija počnu pojavljivati oblici koji deluju kao organizovani oblici života. Imamo oblike kao što su glajderi, pulsari, čak i svemirski brodovi. Niko ih nije dizajnirao, oni su sami nastali kao posljedica pravila ove igre. Ali 2010. u jednoj od ovakvih igara, nakon 34 miliona generacija, detektovali su novi oblik. Oblik koji se razmnožava tako što ubije svog roditelja. Evolucija. Ali šta da sam samo pokazao ove oblike i nisam vam rekao ništa o tome kako su nastali? Zar ne bi delovalo da ih je neko dizajnirao ili osmislio? To je stvar kod Conwayove igre života. On nam pokazuje da kompleksni i organizovani oblici mogu da nastanu sami od sebe iz potpunog haosa i nasumičnosti. Ali pravila ovog univerzuma su samo 4 pravila i samim tim oblici koji mogu da nastanu su jako jednostavni. Pravila našeg univerzuma su daleko kompleksnija i omogućavaju stvaranje daleko kompleksnijih stvari, kao na primjer ljudskih bića. Dakle, mi razumemo princip evolucije, ali nešto se u nama i dalje bori protiv ideje da nešto oko komplikovano kao ljudsko telo mogu da nastane samo od sebe nasumičnim i haotičnim procesima. Problem je u našoj nesposobnosti da shvatimo ogromne brojeve, da ih vizualizujemo. Zbog toga mnogi ljudi, čak i pored neverovatnih dokaza za evoluciju, odbijaju da poveruju da su stvari odvile baš tako kako nauka prikazuje. Zato, ajde da probamo da vidimo koliko nam je zapravo trebalo da stignemo do ovde. Dakle, evo me na autoputu između Novog Sada i Beograda. Sad ćemo krenemo. Kako ovo obično ide, ovo sam ja, ovo je moj tata, njegov tata, njegov tata, njegov tata, njegov tata. Svi ti muškarci, ali muškarci ne rađaju decu. Biće jednostavnije ako o ovome razmišljamo u ženskoj liniji. Ja nisam žensko, za sad, tako ćemo za mene napravimo izuzetak. Znači, tu sam ja, moja mama, njena mama, moja baka i dalje njena mama, njena mama. Ako vas baš interesuje vreme, prilike ovde je Drugi svetski rat, ovde je negde Francuska revolucija na 10-ak ceduljica. Sada idemo dalje. Svaka od ovih ceduljica je jedan život, jedna mama koja je rodila ćerku u beskonačnom nizu generacija. I šta ovde imamo? Imamo 0. godinu rođenje Hrista. Pogledajte koliko ih je, pogledajte koliko je to generacija ljudi za samo 2020 godina, od 0. godine do danas, do mene. Ljudi su i dalje homo sapiens i svaka od ovih ceduljica izgleda, mislim svaka osoba na ovim ceduljicama izgleda isto kao i prethodna, izgleda kao ljudsko biće. Ništa se nije drastično promenilo i odavde do početka naše civilizacije je samo nekoliko koraka. Mala šetnja. Koliko treba da idemo da dođemo do početka naše vrste homo sapiensa? Ok, moramo malo da se provozamo. Po mom proračunu nekih 1300 metara od početka, pre oko 200.000 godina, po stvarnom vremenu, nalazi se početak naše vrste Homo sapiens sapiens. Pogledajte sve ove ceduljice usput. Svaka od tih ceduljica je jedan život, jedan život koji je podario sledeći život. Sa svakim novim rođenjem nastala je neka mala varijacija u izgledu, u funkcionisanju organizma. Gotovo neprimetna, ali tu je. Idemo da vidimo gde je počela naša vrsta. I evo nas na samom početku naše vrste. Ovo bi trebalo da bude Homo erectus ovde. Samo da vidimo. Ok.
onda bi ovo treba da bude Homo sapiens. Kontam, ne postoji zapravo početak naše vrste. Zapravo, koliko god mogu da vidim levo ili desno od sebe, svi izgledaju manje više ovako. Samo što više idem nazad ka Novom Sadu, to više izgledaju kao ljudi. A što više idem ka Beogradu, to više izgledaju kao životinje. Vidite, ne postoji trenutak kada je mama Homo erectus rodila dete Homo sapiensa. Svaki par roditelja i deteta su pripadnici iste vrste. Zamislite to kao postepen preliv boje. Ako vam pokažem ovaj preliv iz plave u zelenu, svi možemo da kažemo da je na ovom kraju plava, a na ovom zelena. Ali kada tačno plava postaje zelena? Neko će povući liniju po sredini i reći ovde. Ali ako nasumično uzmem boje iz sredine i pitam ljude da li je plava ili zelena, dobit ću prilično različite odgovore. Isto tako možemo da nastavimo dalje u prošlost, gde zelena postaje žuta, žuta narančasta, narančasta crvena. I tako je Homo erectus postao Homo sapiens, postepeno se menjajući. Ok, sad smo u ozbiljnoj igri. Naš sledeći predak je Australopithecus africanus, živio je pre 2 miliona godina. Ne znamo tačno koliko je trebalo jednoj generaciji da rodi sledeće, ali uzet ćemo prosek oko 20 godina i tako smo poređali ceduljice. To je na nekih 100.000 ceduljica odavde, što je zapravo 10 km. 10 km možete da zamislite, ali zamislite 10 km ceduljica koje su razmaknute 10 cm jedna od druge. Svaka od tih ceduljica je jedan život. Prosto nevjerovatno. Evo ga, Australopithecus africanus. Da. Sad već više ne liči na čoveka, više liči na majmuna. Probajte sad samo da zamislite sve ove generacije koje smo prošli, samo za ovu malu kozmetičku promenu. Koliko još ima da idemo do dinosaurusa, koliko ima da idemo do prvih jednoćelijskih organizama. Istina je da zapravo ne znam, ali znam da nije do Beograda, nego mnogo dalje. Ali uz gomile pretpostavki i odokativnih procena, sigurno je da bi do vremena dinosaurusa trebalo da prođemo Beograd, Niš, stanemo u Predejanima na pauzu, pređemo granicu sa Severnom Makedonijom, nastavimo kroz Makedoniju, prođemo granicu sa Grčkom, vozimo kroz Grčku i završimo recimo u Solunu. Da bih bolje ilustrovao, ajde da ne idemo više unazad, krenimo od početka. Zamislite dug put ovih ceduljica koji se kreće po ekvatoru naše planete. Najstariji hemijski dokazi života na planeti datiraju od pre 3,9 milijardi godina. Prva ćelija je nastala. Kako je nastala prva ćelija, ne znamo. Imamo neke ideje, ali to je tema za neki drugi video. Ćelija se deli i deli. Majušne greške u deljenju čine je za nijansu drugačijom svaki put. Te greške omogućavaju evoluciji da radi svoj posao. Ali sa ovako jednostavnom ćelijom evoluciji treba dugo da učini bilo šta značajno. Koliko dugo? Pa, ajde zamislite da sad ubrzamo. Obilazimo oko Zemlje jednom, drugi put, treći put. Zamislite na svakih 10 cm je nova generacija ovih ćelija. Koliko do prve značajne evolutivne promene? 211.000 krugova oko Zemlje. Tada su ćelije dobile ćelijsko jedro. Ubrzo posle toga za samo 88 krugova prvi višećelijski organizmi. Za njima sljedećih pola kruga oko Zemlje prvi kičmenjaci, a za sljedećih pola kruga ribe, gmizavci na kopnu, dinosaurusi. Od dinosaurusa do današnjice je samo poslednjih 3000 km puta. I evo nas nazad na početku, na autoputu nadomak sadašnjosti. Poslednji kilometar postoji naša vrsta, a poslednjih nekoliko desetina metara postoji naša civilizacija. Ali setite se da smo pratili samo jednu usku liniju predaka. Dok su oni evoluirali su i svi ostali, menjali se na svoje načine, kombinovali svoje osobine međusobno. Sva ta kombinatorika stvorila je mogućnost za nastanak vrlo kompleksnog života koji danas vidimo. Da bi napravio ovu prezentaciju, morao sam da napravim mnogo pretpostavki, jer mi zapravo ne znamo toliko o vrstama koje su davno izubrale. Ne znamo koliko je dugo zapravo trebalo prvim ćelijama da se razmnožavaju i koliko je trebalo dinosaurusu da dođe do seksualne zrelosti i postavi potomke. Ali čak i da sam poprilično omašio u mojim pretpostavkama, brojevi su toliko suludo veliki da to nije ni bitno. I ako me depresivno da razmišljate koliko ste kratkotrajni u celoj ovoj priči, pokušajte ovako da gledate na to. Vi ste potomak veoma dugog niza svojih predaka koji su svi do jednog bili jako privlačni i jako snalažljivi. Svaki od njih je našao partnera s kojim će da ostavi potomke i svaki od njih je bio toliko snalažljiv da ga ništa nije ubilo niti pojelo pre nego što je to učinio.
To zvuči prilično dobro, za ne? Hvala što ste bili sa mnom na ovom putovanju. Trebalo mi je baš dugo da napravim ovaj video. Najveći deo vremena otišlo je na ređenje svih onih ceduljica na autoputu od Novog Sada do Beograda. Šalim se, to su specijalni efekti, pogledajte. Nema ih? Ima ih. Opet ih nema. Ludilo, a? Ako ste uživali u ovom videu i želeli bi da vidite više ovakvog sadržaja, najviše bi mi značilo da ga podelite sa prijateljima i prijavite se na naš kanal. Do sledećeg puta, pozdravljam vas.